Dobar dan, ja sam Easy Linguist i tu sam da vas uverim da nemački jezik nije težak. Počet ćemo sa 5. lekcijom. Do sada smo naučili mesece u godini i dane u nedelji, a dalje treba da naučimo strane sveta, Himmelsrichtungen i godišnja doba, Jahreszeiten. Ako hoćemo da kažemo na severu, reći ćemo im Norden, na jugu, im Süden, na zapadu, im Westen, na istoku, im Osten, godišnja doba, Jahreszeiten, na jesen, im Herbst, na leto, im Sommer, na zimu, u zimu, im Winter, na proleće, im Frühling. Ponekad se u Austriji kaže Lenz za proleće. Bitno je naglasiti da su i strane sveta i godišnja doba muškog roda i da koristimo reč im ako hoćemo da kažemo da se nešto desilo u leto, odnosno na severu. Ove reči možemo upotrebiti i u rečenici. Ja sam rođen u jesen. Ich bin im Herbst geboren. U leto nismo u školi. Im Sommer sind wir nicht in der Schule. Odakle si? Ja sam sa juga. Woher bist du? Ich bin aus Süden. Pošto smo naučili glagole sein i haben, vreme je da nastavimo dalje da učimo. Uzet ćemo jedan pravilan glagol machen, raditi, činiti. Od ove reči odbit ćemo nastavak n i ostaće nam mach kao osnova, a onda ćemo dodavati različite nastavke za lica. Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Možemo primetiti da er, sie, es, kao i ir, imaju isti nastavak t, a wir und sie isti nastavak n. To nam može pomoći da lakše zapamtimo nastavke za sadašnje vreme, u srpskom jeziku present, a u nemačkom das Präsens. Na isti način možemo promeniti i glagole spielen, igrati se, svirati neki instrument, i lernen, učiti. Promenite ova dva glagola za domaći zadatak. Sa rečima koje smo do sada naučili možemo formirati rečenicu. Šta radiš? Was machst du? Ili šta radi tvoj brat? Was macht dein Bruder? Šta radi tvoja mama u školi? Was macht deine Mutter in der Schule? Šta radi tvoja sestra u ponedeljak? Was macht deine Schwester am Montag? Za domaći formirajte nekoliko rečenica s ovim glagolima i rečima koje već znate. Pretplatite se na naš kanal, do sljedećeg viđenja, auf Wiedersehen! Created using Powtoon.